zauzeta nakon tragedije, pevačica i bivša učesnica realitija Zadruga Anabela Atijes otkrila je da je napokon prihvatila Marka Miljkovića kao člana porodice i sa njim zakopala ratne sekire kao i da je bila uz njega sada kada mu je preminula majka. Anabela i Miljković se nisu slagali tokom boravka u Zadruzi 3, čemu je publika svakodnevno svedočila, a pevačica je otkrila da su sve svađe sada iza njih i da je ljubav prema Luni i Miji pobedila. Ispred svega smo stavili ljubav prema Luni i Miji. Ipak je ljubav pobedila, prema dvema osobama koje su nama bitne, započela je Anabela, te se osvrnula na Markov nedavni gubitak majke i rekla da je uz njega. Naravno da jesam, teško je to, ali on je jak čovek, dobro se drži, rekla je pevačica na ivici suza. Anabela zaboravi na sve kada je sa unukom i kaže da je zahvalna Bogu na privilegiji da bude baka. Radujem se svakom pozivu, kada znam da ću videti tu malu facu na telefonu, u meni je vulkan ljubavi. Kada sam sa njom, ništa me drugo ne zanima, ni na telefon se ne javljam, ne volim da gubim vreme. Zahvalna sam Bogu i uživam u svakoj sekundi u sreći i privilegiji. Lakše je biti baka nego mama. Ništa mi nije teško, nema tog straha. Drugačije je, zrelost učini svoje, istakla je Anabela. Luna se super snalazi, edukuje se kroz medije, knjige, pita mene, ali na kraju ona najbolje poznaje svoje dete i sviđa mi se kako je osluškuje. Anabela se dotakla i druge ćerke koju ima iz braka sa Gagijem, Nine, te istakla da je neće podržati da uđe u reality ukoliko to nekada bude poželal. Nikako je ne bih savjetovala i podržala. Mislim da je Nina svesna da to nosi veliko breme, ne ulazi samo jedna osoba. Tada smo svi ušli i podjednako smo učestvovali u svakoj odluci, šta god da je neko uradio, odražavalo se na celu porodicu, zaključila je Anabela. Svi pamte učešće porodice Đogani u trećoj sezoni Zadruge, a Anabela kaže da je to mnogo uticalo na sve njih. Svi bolujemo zajedno od te boli, to nikome ne treba. Svi smo užasno oštećeni zbog realitija, ali hvala Bogu, negde smo izvukli pouku. Kajem se zbog svega. Iz ove perspektive bih rekla sebi drugačije, a ne mogu da se ne osvrnem na to da nas je frustracija izgradila. Možda bismo sve olako shvatali. U posljednje 3 godine sam puno radila na sebi da sažvaćem neke stvari. Bog nam ništa ne daje za džabe, samo je bitno kako ćemo da usvojimo to gradivo, rekla je Anabela. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.